Dobar dan drugari, evo još jedne epizode iz Wonderlanda, da vidimo šta rade naši drugari. I da vidimo šta rade Sara i Mara u doba krize. Ćao drugari, ćao Seko Saro. Ćao Maro, Kako si? Hoćemo da idemo napolje? može. Ajde da spremimo. Hoćemo prvo da popijemo malo sokića, spremila sam nam, slobodno ga uzmi. Može. Jao, što je bio ukusan ovi sok. Jao i meni isto, prelep je bio. Da li si čula onu pesmu od Branka Kockice? Jesam. Zašto da se ruke peru? Jes. Hoćeš da je pustimo na kompjuteru i da igramo? Može. Sad ćemo. Zašto da se ruke peru, zašto da se trljaju, kada čak i vrapci znaju da se opet prljaju, prljaju. Zašto da se ruke peru, zašto da se trljaju, kada čak i vrapci znaju da se opet prljaju, prljaju. Onoga ko ne zna što se ruke peru, svakog dana grozne bakterije žderu. Onoga ko ne zna što se ruke peru, svakog dana grozne bakterije žderu. Zašto da se voćke peru, zašto da se trljaju, kad Kako je lepa ova pesma, zar ne, drugari? Jeste, baš je lepa. E sad možemo, Saro, da izađemo napolje, konačno da se igramo. Pozdrav, drugari, vi idite napolje malo u dvorište. Pozdrav. Ajde, pozdrav! Ćao. Ćao!